još jedna sezona MotoGP šampionata, a dobili smo novog šampiona u kraljevskoj klasi. To je Jorge Martin, koji je došao do uspeha karijere osvajanjem trećeg mesta na velikoj nagradi solidarnosti iza Francesca Bagnaia i Marka Marqueza. Bagnaia je pokušao sve, uradio je ono što je bilo u njegovoj moći, ali njemu je bilo potrebno da Jorge Martin bude pa van prve osmorice da bi uopšte imao šansu za titul. Srđane, na kraju dobili smo zasluženog šampiona koji je bio najkonstantniji tokom ove sezone i ispisuje nove stranice istorije. Da, novi šampion, peti koji nam dolazi iz Španije posle Joana Mira koji je osvojio titulu 2020. Izvinjam se, vratio sam se par decenija unazad. Pre toga Marc Marquez, Jorge Lorenzo, Alex Krivijej i ulazio jednu grupu posebnih vozača, ne samo zato što je iz Španije, već zato što je čovek koji je osvojio titulu. I to je nešto što je posebno. Reč ima Danija Pedrosa koji nikada nije osvojio titulu, ovo je za život. I zaista jeste slave u pozadini, u pramaku, ne znam da li se čuje muzika, ali fenomenalna je atmosfera. Što se tiče zasluga, ne zasluga, izlično je govoriti. Momak je uradio sve što je bilo u njegovoj moći. Da li je drugačije pristupio sezoni? Jeste, ali sezone su se promenile. Više živimo u eri sada sprint Moto Grand Prix-a i subota i nedelja donose veliki broj poena. Vredni su jedan i drugi dan svaki na svoj način. Martin, da li je to bila formula ili su se tako poklopile kockice, ne znam, ali momak je odradio fantastičan posao. 32 puta ukupno na pobedničkom postolju za ovih 20 vikenda, ja mislim da je to prilično impresivan broj. Impresivna je njegova sezona, očigledno je još bilo na početku sezone da je napravio korak po pitanju ne toliko same vožnje koliko po toga toj smirenosti da je radio na psihi posebno, zato što je to ono što je donalo prevagu prošle sezone u korist Francesca Bagnaia. Bagnaia, kao što sam pomenula na početku, odradio je ono što je bilo u njegove moći, ali koštalo ga je to što je ove sezone imao čak 8 odustajanja kada govorimo i o glavnoj trci i o sprintu. Pa možda je pomalo ironično da se nalazimo u Barceloni na stazi Katalunja gde je imao prednost od jedne sekunde u sprintu u maju ove godine Peko Bagnaia. U poslednjem krugu, međutim, izleteo sa staze u krivini broj 5, potpuno neshvatljiv pad koji ga je koštao 12 poena i pride Jorgeu Martinu dao napredak od jedne pozicije sa petog mesta na četvrti dodatni poen. To je 13 bodova samo u toj trci. Znam da će se njegovi navijači vraćati na incidente koji su se događali što s Markom, što s Aleksom Markezom, ali sam Peko Bagnaia je rekao, ajmo da krenemo od sobstvenih grešaka. Jedno njih se desilo upravo ovde, to je 13 velikih poena, da je završio, ali šta bi bilo kad bi bilo tada, to je trko na prvoj poziciji, pa možda bi danas bio šampion. Da, ali isto tako napravio grešku pre dve nedelje da se to nije desilo, vrlo lako je moglo da se desi da budu izjednačeni tako po broju bodova i da Bagnaia sa zahvaljujući tome što je pobedio na 11 trka bude šampion. Da, to je neverovatno. Do sada imali smo veoma mali broj i dalje mali broj vozača kojima je to pošlo za rukom da zabeleži 11 pobeda u kraljevskoj klasi tokom jedne sezone. Mick Doohan je jedan od njih, Valentino Rossi je jedan od njih, Casey Stoner, Marc Marquez. I sada Francesco Bagnaia. Pet ljudi u istoriji je uspelo da zabeleži koliko je pobjeda. A šta su uradili njih četvorica na put te sezone? Pa, šta su uradili? Osvojili su titule, naravno, ali nije bilo sprinta. Da. To su drugačije sezone. Više ne postoji taj Moto Grand Prix. Prošle godine je počela nova era Moto Grand Prix-a. I tačno 75. sezona je označila početak nečeg novog. Ono što je fascinantno jeste da je Peko Bagnaia prošle godine u toj eri novoj osvojio titulu, ove godine nije odbranio. Mislim da je Martin, kao što si lepo rekla, radio na svojoj psihi, ali takođe da je seo sa ekipom Pramaka, malom ekipom, koliko god govorili, imali su podršku fabričke ekipe, jesu, ali ovo je mali jedan tim. Ovo što sad gledate kao proslavu, ovo ne može ovako da se organizuje u jednom fabričkom timu. Postoje korporacije i postoje mala srednja preduzeća. Ovo je malo srednje preduzeće. Pa znamo kako se u Ducatiju slave pobjede da je sve organizovano, to jest da se zna u slučaju pobjede kako će to sve da izgleda. Da li ti ovo organizovano? Ne, zato kažem. Oni lupaju zato francuskim ključevima po... Spremili su se, snašli su se. Uzeli su metalnu burad svoju i počeli da lupaju čekićima po njome. Tako da, Bagnaia, kao što smo pomenuli, je izgubio titulu. Ono što je, da kažem... Ali izvini, ako smem da dodam, ali je ostao šampion. Malo pre smo ga videli, vrlo gospodski, došao je, pozdravio je tribinu koja ga sačekala da ga pozdravi.
čestitao Jorgeu Martinu. Jeste. Ostao na pobjedničkom postolju dok je Jorge Martin slavio svoju titulu. I moram da kažem, dok je u trenutku kada je Martin trebalo da dođe u boks, on se potpuno povukao. Stao je sa strane, zato što nije želao uopšte da oduzima bilo kakvu pažnju u tom trenutku Jorgea. Upustio ga je da proslavi sa njegovim timom i tek onda je prišao da čestita. I sada, izvini, isto učinio. Njihove garaže se nalaze jedna pokraj druge. Dakle, ovde su Franco Morbidelli i Jorge Martin, ovde su Francesco Bagnaia i Nea Bastianini. Obeležili su... Još danas. Obeležili su pobedom, pobedu su obeležili malom, kratkom proslavom i onda su se povukli u svoje garaže i ostavili prostor za proslavu svetskom šampionu. Razloga za slavlje ima Peko Bagnaia. Pobedio je na veličanstvenoj trci, pobedio je u sprintu, osvojio pol poziciju, ali mnogo je veći taj gubitak titule. No, 2025. je već počela, mi krećemo u akciju, kao što si rekla. Već se menjaju stvari, više neće Enea biti tu. Dolazi broj 93 umjesto 23. A broj 1 ide na Apriliju. Da, rekao je da još nije dao nikakav komentar da li nosi broj 1 sa sobom, ali malo pre se šalio na stolici i stavio broj 1, broj 89, skinuo 89, krenuo da lepi preko broja i rekao, ali čekaj, treba da ostavimo ovaj broj 1. Vidjet ćemo. Na neki način verujem da će čak i da oko ostane 89 jedinica stajati. Ja se nadam da će biti jedinica, iskreno, ne zbog Jorgea Martina, Aprilia i Ducatija. Iskreno, to mi je i relevantno u nekom širem smislu, je mnogo bitnije da šampioni počnu ponovo da poštuju taj broj 1. Ja razumem šta je Valentino Rossi učinio. On je išao stopama Berija Šina, koji je prvi u istoriji rekao neću broj 1, ostavit ću moju sedmicu. Valentino je Rossi to uradio kasnije kao naslednik Berija Šina, ali onda su svi šampioni počeli to da radi. Casey Stoner je držao broj 1, Jorge Lorenzo držao stilizovani broj 1, Mark Marquez nije želeo broj 1, nije želeo John Mir broj 1, nije želeo Fabio Quartararo broj 1. Peko Bagnaia je uzeo broj 1, nalepio ga na Ducati i meni je to hrabro, ali takođe postavio metu na svoj motociklu, što je takođe fenomenalno. I ja se nadam da će Martin staviti taj broj 1, pogotovo posle reči Davida Tardocija da ga Aprilia kupila. Izvini, ja imam problem sa time. David Tardoci, razumem da je taktički to uradio, ali oni su otpustili zapravo svetskog šampiona. Oni su ga pustili, da. Pustili, de facto ga otpustili i tako da Aprilia ništa nije kupila. Ducati nije želeo tog čoveka. A on je sad on je sam rekao da je osetio da mu nije mesto zbog svega, svih postupaka Ducati, osetio da mu jednostavno nije mesto i da to nije njegova kuća. I to je sasvim u redu. Davide Tardoci, razumem da je menadžer fabričkog tima i da će raditi sve da pomogne svom vozaču, ali postoji način na koji se to radi. Mislim da je danas prešao granicu nečeg što je pristojno u krajnjem slučaju, jer je optužio Aprilia da je kupila broj 1. Ne, Aprilia je prihvatila čoveka koga Ducati nije želao. U čemu je problem? Da, on zaista de facto nije bio željen. Nije bio, da kraju dana, ne samo možda je bio poželjen, ali je neko bio poželjniji. Znam, ali on zaista, ja ne mogu da shvatim šta je Jorge Martin još mogao prošle sezone da uradi. Šta je mogao ove godine da uradi, osvojio titulu. Pričamo prvo o prošloj sezoni, pa o ovoj sezoni, ali i do tog trenutka kad je doneta odluka što se desilo u Mugellu, Jorge Martin je uradio sve što je trebalo da zaradi to mesto u Ducatiju, ali Mark Marquez je primamljiv, razumemo sve, i zaslužio je on na svoj način. Sveta, zaslužio legenda. I on to mesto na svoj način, ali mislim da su se, kao što smo i konstatovali više puta, u Ducatiju vodili nekim drugim stvarima. Imali su poželjnijeg zaposlenog, dobili su poželjnijeg zaposlenog i to nije greška Ducatija. Kako može da bude greška da angažuješ Marka Marqueza? Ali to ima posledice. A posledice da ne možeš da imaš i Jorgea Martina. I to je to. Da. Hteo si obojicu, ponudili su Martinu da ostane u Pramaku, nije hteo da bude više u Pramaku, nije hteo u privatnoj ekipi, da bude bez obzira na titulu, hteo je svoj fabrički tim i dobio ga. I sasvim okej, idemo dalje. Čestitke. Da. Da se osvrnemo samo pre nego što pređemo na još neke detalje koji su obeležili trku, da se osvrnemo na to da se Martin posebno zahvalio Ducatiju, pošto su mu dali punu podršku do samog kraja, pošto su svi mislili da će zapravo doći do nekih promjena i da će oni favorizovati Bagnaia u samom finišu sezone, što se stvarno nije desilo. Pa nije se desilo i lepo je bilo videti da Ducati koji je mogao da izabere taj put, sasvim legitimno, da kaže ovo je naš fabrički vozač, mi ćemo njega više podržati nego vozača satelitske ekipe, pružit ćemo mu podršku, pogotovo ta nova šansija koja je testirana u Mizanu, koju nisu mogli da proizvedu za sve vozače, ali su mogli Bagnaia da je daju, za koju je rekao da je mnogo bolja. Mi možemo samo da pretpostavimo da bi Bagnaia to pretvorio u titulu, ali rekli su ne, svi ćete imati iste uslove i na kraju ti uslovi su doveli do toga da Jorge Martin postane šampion sveta. I bravo i Ducatiju, bravo i Peko Bagnaia i bravo i Jorge Martinu. Zanimljiv završetak sezone u kojem
odjednom oni su veliki rivali, ali su istovremeno i prijatelji i dalje. I iz te perspektive, zaista specifična sezona, ali čestitke svima. Da, da pomenemo i Marka Markesa, koji je na kraju bio drugi, iako je tokom celog vikenda tvrdio da nema ono što je potrebno za podijum. Stara dobra, ne veruju šampionima. Zapravo je imao čak i šansu za trijumf u nekom trenutku. Mislim da bi to bila skupa pobeda za Marka Markeza. Da je pobedio danas Francesca Bagnaia u momentu kada je i onako kontroverzan njegov odlazak u fabričku ekipu Ducatija, mislim da bi sebi zagorčao život bez ikakve potrebe. Ne znam da li je mogao da pobedi. Zaista nemam predstavu, svakako znamo da mu nikad ne verujemo kada kaže ne, ja sam spor, nemam šansu, ali to već znamo, to svi šampioni non stop govore, pa ne, kako treba, i onda odjednom on je tik uz Peka Bagnaia prvu polovinu trke. Oni su odvezli 12 krugova, on je dalje bio na 2-3 desetinke u odnosu na Peka Bagnaia. Da li je mogao da pobedi, zaista ne znam, ali mu nije bilo potrebno, definitivno. Ono što je bilo lepo jeste što je pozdravio ekipu Gresini, što se zahvalio celoj porodici Gresini, prihvatila ga je porodica, on je došao da vozi besplatno, samo za bonus od onoga što učini u trkama. Sada je fabrički vozač Ducatija i oživio svoju karijeru umesto penzije. Umesto penzije, treći u šampionatu, ponovo su pobede tu, ide ka možda i tituli naredne sezone, već za dva dana ovde će testirati GP24, ovogodišnju verziju Ducatija i ono što će biti budući GP25. Što se tiče ostalih vozača, u centru pažnje bio je Aleš Espargaro, koji je odvozao svoju poslednju trku. Na više načina. Da, on je bio kao neka, štitio je Jorgea Martina koji se nalazio ispred njega i na veličanstven način, da kažemo, je završio karijeru. Strelice se odapinju sa svih strana i uzvraća. Aleš Espargaro je Nebastianini rekao da je razočaran činjenicom da je Aleš Espargaro rešio da svoju poslednju trku u karijeri vozi tako što čuva leđa jednom vozaču, konkretno Jorgeu Martinu, a ne bori se za plasman na pobedničko postolje. Aleš je odgovorio: super, ali ja sam očekivao da ću se boriti protiv Ene, a on je na fabričkom Ducatiju bio 10 sekundi iza mene. Surovo. Surovo. Da, a šta je nama Aleš rekao kad smo ga pitali, pošto je rekao sada planiram žurku, pitala sam jesmo li pozvani, on je rekao naravno svi su pozvani, moja žena će da plati. I kaže naravno imamo mnogo razloga da slavimo, mi smo svetski šampioni. Ok, vidi, Aleš Espargaro igra svoju igru i da, on je omogućio Aprili da sledeće godine ima svetskog šampiona u svojim redovima. M je rekao ekipi, to je Massimo Rivoli, izvršnom direktoru od Aprili, oprostite, da angažuje Jorge Martin, da je dostupan Martin. M je to izgurao, M je na kraju, mada Martin nije bila potrebna pomoć, se našao tu za svaki slučaj da čuva Jorge Martin, ne znam od čega tačno, ali kako god omogućuje Martinu na pobedničkom postolju završi poslednju trku sezone i u Pramaku i u Ducatiju i da kao prvak sveta ode u Apriliju. Što se tiče opraštanja, mnogi vozači između dve sezone menjaju ekipe, ali ta međusezona će trajati bukvalno jedan dan, pošto nas utorak ovde čekaju predsezonska testiranja, ali ono, jedan od vozača koje nećemo videti je Taka Nakagami, koji je odvozao poslednju trku u MotoGP-u. Zanimljiva kaciga. Da, da. Nažalost, to je najimpresivnije što smo videli tokom ovog vikenda. Mada, šalno na stranu, izvinjam se. Prvi na prvom treningu. Tako je. Takaki Nakagami, ja se slam na Takaki Nakagami, on je jedan od mojih omiljenih vozača, bio u Moto2 kategoriji, kao predstavnik što Japana, što možda nekog novog talasa koji je došao zaista sa Emogurom, koji danas na zlatnom motociklu vozio svoju poslednju trku u Moto2 klasi. Jeste bio četvrti, sjajni Diogo Morira Moto, treće mesto, ali lepo je bilo vidjeti nekako pozdrav koji je dobio Takaka Nakagami u Lučići Kinalo Racingu. 7 godina je probao Moto Grand Prix klasi, biće on fantastičan probni vozač, mislim da je to dobar potez, nije više za trkanje, jednostavno previše popušta pod pritiskom. S druge strane, kad bude sam na stazi, biće brz i biće sjajan izbor, zapravo veći sjajan izbor za Honda. Što se tiče ovih svih promjena, kojoj se najviše raduješ, osim, to jest da vidi kog vozača najviše želiš da vidiš na motociklu, ne računajući Martina na Aprili i Markesa na fabričkom Ducatiju? Koga najviše želim da vidim na novim motociklima? Kompleksno pitanje, pošto za svakog imam po nešto šta želim tačno da vidim, ali reći ću Eneo Bastianini na KTM-u, iskreno. Isti izbor. Pa vidi, Beštija, ajmo da vidimo da li je stvarno zver ili je to sada već postalo, malo jesam, malo nisam, po potrebi želim da vidim onog Eneo kog smo videli u Gresiniju. Da. Ne znam da li će Tech 3 biti to okruženje koje mu je potrebno, ali se nadam da hoće. S druge strane, znaš, mnogo je zanimljivih stvari
videti Miguel Oliveira, Jacka Millera na Yamahama, njihove prve utiske. Na pramak Yamahama, ali opet Yamahama. To je ono što mi je zanimljivo i još jedna bitna stvar. Ono što hoću vidim je više garaža zapravo. Malo pre sam pitao Borsoja, kad vraćati Ducati? Kaže, nikad. Ali moraju da ih vrate i uskoro dolaze Yamahe ovde. Sad ne znam da li se ovo raspakuje Yamahe. Znaš, da se ovde sprema, posle ćemo da pogledamo. Ali činjenica da ima mnogo promjena. Da li će da se pomere? Da li će oni da se pomere ka Yamahe? Vidi, otvaraju se vrata garaže Ducatija. Ko zna šta se tu zbiva. Ali činjenica je da nam stižu i debitanti. Stiže nam Ayogura, stiže nam Somke Chantra, stiže nam Fermin Aldeger, to će mi biti zanimljivo, Aldegera da vidim na Ducatiju, s obzirom na činjenicu da zaista zvučan bio taj transfer. Nije, još pre početka sezone. Tako je, nije pokazao mnogo tokom ove godine, previše grešaka je napravljeno, ali okej, okay, ajmo da vidimo šta može da uradi sada kada stiže u kraljevsku kategoriju. Kreće sve od nule, praktično, i idemo iz početka. Da, pre nego što se okrenemo tim testiranjima, to je pre toga gala večeri i svemu što nas čeka pre testiranja, moramo da se osvrnemo na istoriju koja je ispisana ranije tokom dana, što se tiče drugih klasa, to je tačnije Moto3 klase. David Alonso je ostvario 7. pobedu zaredom i 14. ove sezone. Da, neverovatni David Alonso, način na koji je sada pobedio je povratak korenima, rekao bih. Momak koji je počeo da pobeđuje na 15 različitih načina. Malo ću da dominira, malo ću da čekam poslednjih 5 kruga, malo ću od polovine trke, malo ću da napadam u poslednjem krugu. Ovo je sada bio napad u poslednjem krugu. Rivali su bili spremni da ga zaustave. Malo je bilo laktanja svega, Ivan Ortola i tako dalje. Bilo super uzbudljivo, ali videlo se da je šampion rešio da završi ovu sezonu u stilu. Sedma za redom, kao što si rekla. I to je prvi put od 1987. godine da imamo 7 pobjede za redom kod nekoga. To čak ni Valentino Rossi nije učinio 1997. godine. I to je poslednji koji je postigao, inače, 10 pobjeda za redom u prvih 10 trka. Ko? Čovjek za koju ekipu vozi, vozio je Mark Marquez, Fausto Gresini. Dakle, 87. je poslednji put uviđeno. Pride prvi put u istoriji da je bilo koji vozač, bilo koje kategorije zabeležio 14 pobjeda tokom sezone. To niko još nije uradio. Mark Marquez je imao 13 pobjeda u onoj 2014. čuvenoj. Kad je imao 10 pobjeda za redom i onda 3 u nastavku sezone, 14 puta još na Moto3 motociklu, još za kraj sezone, još 7 za redom, još kroz laktanje na kraju. Ima pa da, strategiju koja pala u vodu. Pravi je baby goat. Baš je baby kozica, jeste kozica i svestan je sebe. To je ono što je fascinantno, koliko je svestan, kakav odnos sa publikom ima na pitanja, ne odgovara onome koga intervjuiše, već prvo publici, prvo upija sve to što dolazi sa tribina i to koristi kao novu energiju, kao neko gorivo. Dobili smo novu zvezdu. Dobili smo veliku, veliku. Veću možda čak i od Pedra Acosta, jer ovo što ovo Pedro nije radio. Nije. Pedro je drugačijeg kova, više mi podsjeća na Kala Kračula koliko psuje i kako se ponaša, više je kafanski neki moment, ali to ne znači da je loše bilo šta, nego samo to je njegov stil, to je njegov manir. A kozica drugačije se ponaša. Pratezica je tu, nasmejan sam, hi, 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 ha, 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 a onda dođe trka i nema hi, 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 ha, ha, bukvalno je zver. Dakle, jednom imaš čoveka koji je nezaustavljiv. I Aaron Canet je uradio ono što nam je i najavio da će uraditi. Pobedio je možda malo teže nego što smo očekivali u pojedinim trenucima trke, zato što je imao sekundu prednosti u odnosu... Dobro, loše je startovao, ali imao je u određenim trenucima i sekundu prednosti. Zviri, toga je koštalo, jer je tu trošio gume. Na početku je morao se, ne znam, 8, 9, 10 pozicije se probija i onda si potrošio gume i ti vidiš na kraju kako padaju vremena. Kako se ide sporije, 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 sporije. Stiže ga Manuel Gonzalez, a u pozadini Morira protiv Ogure i Morira koji se gura i izvodi Rosije tamo, eno je, krivina broj 14. Šta je učinio? Pa Valentino Rossi 2009. posljednja krivina, posljednja kruga protiv Jorge Lorenza za 99. svoju pobjedu u karijeri. Fantastičan duel dvojice tada vozača Yamahe. Sada u poslednjoj krivini poslednjeg kruga Diogo Moreira baca se ispred Aje Ogure na zlatnom motociklu. Aje Ogura bio dostojanstven kao i uvek i čestitao, a Diogo Moreira velika stvar. U Moto2 klasi doći do pobedničkog postolja nije kao Moto trojkama. Moto trojke su, ne znam, revolvorski duel. Idemo. Ovo moraš celu trku da voziš pametno. Prati Oguru. Bravo. Druga pozicija Gonzalez su i najbolje ruke lepo. Najbolje ruke sezone. Diogo Moreira odradio je fenomenalan posao. Što se tiče pobednika, Canet, vidi, ranije bi on izgubio ovu trku. Od Britanije se sve promenilo i složio je sezonu. Portimao, prva pobjeda. Od Britanije, drugi čovjek. I to se videlo više. On je sada večiti prvi, nije večiti drugi. Druga, treća, četvrta pobjeda. Najviše pobjeda ove godine u Moto2 klasi ima Aaron Canet. Ne I šampion. I najavio je titulu sledeće sezone. Ja mu zaista verujem u ovom trenutku. Ovog puta verujem u te najave za sledeću godinu za Moto2. Mada, stiže mu kozica. Dobro. Pored toga stiže Ivan Ortola, pored toga stiže Daniel Olgado. Olgado je mnogo dobar vozač. I Colin Meyer.
Colin Vier, razočaran sam nastupima Ortola i Vieira na kraju, kad su potpisali ugovor za odlazak u Moto2 klasu, kao da, tako je, kao da je sad žurka i onda čekamo sledeću sezonu. Nema. Onaj ko se sprema najbolje je Alonso, onaj ko se drugi najbolje sprema je Dani Olgado. Olgado je opasan mnogo. Njega samo Alonso pobeđuje. I to je, i vidiš da se... I rekao nam je Dan. I rekao da se puši prosto. Njih dvojica su bili timske kolege u... Junior GP-u, vozili su za Spar, za koje će voziti obojica naredne sezone u Moto2 kategoriji i Gado nam je rekao da će hvatati beleške od Alonsa. Bolje bi mu bilo. Od Alonsa, tako da ja ne znam za tebe, ja se zaista radojem njihovom dolasku u Moto2. Mislim da će poprilično začiniti. Da, bit će to ljute papričice. Samo neka budu mudri, neka pametno odvezu prve testove, jer moraju da izbjegnu sudbinu Izana Givare. On je poučna jedna lekcija. Polako. Dakle, na početku polako. I ne samo njega. Bilo je previše povreda. Izan Gevara sada je bio sedmi, polako se vraća, ali pogledaj, dve godine su otišle u njegovoj karijeri. Niko više ne spominje Izana Gevaru kao veliku zvezdu budućnosti. Izan Gevara je gotovo zaboravljen sada. Ali ja bih gledao, još nemamo potvrdu. Znaš zašto nemamo potvrdu? Shvatio sam. Jer ovo je još uvijek pramak Ducati. Kad postane pramak Yamaha, onda ćemo dobiti potvrdu Tonija Arbolina i Izana Gevara. Potvrdu imamo, ali zvanično još to nije objavljeno, tako da dobit ćemo narednih dana, to jest u narednih nedelja. U svakom slučaju, toliko za ovo javljanje što se tiče velike nagrade solidarnosti. Ostajemo u Barceloni, utorak nas čekaju prva predsezonska testiranja, a nova sezona startuje krajem februara velikom nagradom Tajlanda i naravno sve ćete moći da pratite na Sport klubu. Ćao svima!